samo ne. Pa kao? I tek će novim učesnicima, već su gledali, već imaju glavi. Paljevina, sve. Sve nam je jasno. Da, ali ja jesam spreman, ali nekako crpim energiju. Pre sam olako davao energiju i plivao lagano. Sad teram sebe da energijom to nekako ispeglam. I kad komentarišem ono, više bi da ne komentarišem nego da komentarišem. A moraš. Moramo. Mislim, treba. Ali možda je to sad na početku, pa mislim, ne kažem te gluposti, već to vremenom... Ne mogu dok mi se ne završe ove vitalne stvari. Eto. To, onda će biti se lakše. Ja mislim da ću od januara tek da zasijem kada dete dođe. Upravo, to sam htjela da kažem. Sve brinem, ostavio sam, brate, dobro, stamenitu i radnju i sve neke stvari onako su možda... Ajde, to neko vodi tamo. Kristina i njeni roditelji. Oni su tamo. Ja sam samo finansija, ja mene... Ja sam ono red, rad, disciplina, oni su sve razli. Šta brineš? Porođe kao porođe, nosi dobro. Ti znaš da su oni odgovorni da uvek ne daju ti se šta. Nećemo da pričamo o tom. Da. Pa ja postoću ti onako ići sve. Brinem, znaš, znam koliko je ona vezana, nismo se razmakli. Godinu i po dana na dan nismo se razmakli. Sad ipak u trudnoći. Nekako, znaš, nekim svađama mi je rekao, šta ti bi mene ostavio i otišao u Zadrugu. Ja kažem, ako je zarad nas, da idem, ako ne, izvini druže, ne mogu. I ona se složila? Bilo je tu cmicu. Ja kažem, gledaj, dodam još toliko na ono, ide kuća, ide dete, da ne brinemo baš. Tako je. Ako hoćeš tako, ajmo, ako ne, ovako ide laganica, išlo bi jako dobro, ali... Nemam ja da ucenjujem, nisam na taj tip. Ja isto ne mogu ukućati. Prijatelj si mi, kad mi ponudiš to, ja nekako prihvatim. Više držim do prijateljstva nego do posla.